Ćao i dobrodošli u Funny or Something. Danas završavamo napokon Just Cause 4. Znači ovaj serijal koji traje, ja ne znam već koliko mjeseci kad sam njega već započeo, koji se bukvalno tako odužio. Ja se nadam da je ovo zadnja misija, znači barem tako izgleda na mapi. Prije nego što počnemo, naravno subscribe-ite se na kanal da biste vidjeli još ovoga, lajkujte video, pišite u komentarima vaše mišljenja, da li vam se svidjelo, pitanja, odgovore itd. Šerujte video, znači podelite ga sa vašim prijateljima, s porodicom, sa vašim voljenima, pozdravite vašeg psa i majku ovim videom, vrlo lep poklon. Nego, da osim što ću ovaj serijal završavati, već ima još mnogo serijala, imam još mnogo videa koji se snimio, koji bi kao trebalo izeditovati, nešto za Sims 4 što sam pokušavao onaj 100 baby challenge, znači 100 beba. Ne znam da li ću to nastaviti, možda hoću, možda neću. Previše sam serijala započeo. Evo ga, ovo je onaj brzi voz Novi Sad, Beograd. Znači Soko upravo prolazi, ekskluzivni snimak. Nego da, imam previše serijala, znači prekinuo sam onaj serijal Plague Tale. Mislim, džaba mi stojalo na kompjuteru igrice, nisam je ni igrao, a ni uopšte ni toliko pregleda imao taj serijal, pa sam prekinuo. Interesantna igrica, možda nastavim neki sljedeći put kada zadobije više pažnje. Kad bude izašao drugi deo, tad će verovatno više ljudi biti zainteresovani za prvu igricu. Ne znam kad drugi deo izlazi, da li uopšte već izašao. U pozadini se dešava, ne znam ja, Treći svjetski rat kao i nažalost i kod nas trenutno. Znači svašta se promenilo, šta se sve izdešava dok ja imam pauzu u ovom snimanju. Znači kao što već znate, ja sam na fakultetu, znači akademski građanin, kao stanija, samo ne na ekonomsku, već na medicinsku. Moram tome da posvetim vreme i već ovaj dugačak uvod, jedno 4 minute već moje pričanje, naravno stavit će moja druga persona koja ovo edituje, će staviti neku oznaku da možete da preskočite, da ne slušate ovaj glupavi uvod. Nego, evo ga opet Soko. O bože. Da, imao sam previše serijala, neki sam serijali prekinuo u potpunosti. Nastavit će novi, mislim ne bi to bio ja kad ne bih imao još novih serijala da nastavljam i da nadodajem, da stavljam sovu ranu još više. Prije bi bilo solna kiselina u mom slučaju. Znači da, nastavit ću, pošto je bilo sad na ovom Epic Store-u, znači na toj online prodavnici, ceo ova najnovija trilogija Tomb Raidera, znači kako se kaže, kako bi se to rekla na srpskom, znači pljačkaše grobnice, pljačkašica, jer to je žena Lara Croft. I ja mislim jako volim, već sam odigrao taj serijal i to mi se jako sviđa i to želim da snimam, jer mi je to jako zanimljivo i čak možda napravim neki commentary video o tome kako prolazim kroz priču cijele igrice, kako se to nastavlja, što se dešavalo iza scena, iza kulisa, dok su oni te igre stvarali. Znači igrao sam, sve sam ih igrao, da, skoro sam 100% završio prvu igricu sada, znači ona koja je izašla 2013. godine. Ja sad mnogo odužavam, tome ću pričati naravno u serijalu o Tomb Raideru, a ono što ću snimati je Rise of the Tomb Raider, koja je moja omiljena iz te najnovije trilogije. Eto, to je malo da kažem, znači nije mi dugo bilo, da vam malo kažem šta se desilo se u životu. Imao sam ispit, mislim prebacili su nam januarski rok za februarski zbog korone i neka sranja i tako dalje. To se položio sam ispit naravno u prvom tom pokušaju, u tom januarsko-februarskom roku. Bili su i kolokvijumi i to sam sve završio, tako da sad snimam i snimat ću još više, pogotovo u aprilu, jer u aprilu nemam ništa, znači u aprilu počinje opet radna akcija, krećemo, snimamo, radimo. YouTuber mora biti zdrav, naravno mora snimati videe, napravit ću i reakciju i na Euroviziju i na Konstraktu, znači iskreno ove godine me čak i zanima
i da snimam za Euroviziju. Hteo sam i prošle godine, ali nešto prošle godine su svi bili dosadni i ovi su većinom dosadni, ali ipak je malo zanimljiviji, ipak želim da snimam. Tako da bit će i to i za Euroviziju, bit će još mnogo stvari, čak sam planirao i, pošto znate, izašla je onaj novi kao reboot serijal, znači napravili su kao novi serijal Seksi grada, kao kad su one matore babe, mislim nisu matore babe, nego su u 50. godinama, šta se desilo, nebitno. Da, i o tome ću isto napraviti jedan video, kao, da, jedan commentary video, i eto, to je ovaj moj uvod koji traje, koji ja mislim će trajati duže od samog celog videa, znači evo imamo, već smo 7 minuta. Ako ste i dalje tu sa nama, evo sad krećemo zadnju misiju u ovom serijalu, znači to je to. Možda čak i uzmem i evo opet Soko, znači samo idu Beograd, Novi Sad, Ujvidek, Belgrad, stalno, znači brzi voz, šta da kažemo, stalno prolazi. Bože, kakve ja gluposti pričam, pa ovo je strašno. Da, eto, znači sad ćemo krenuti ovo, možda čak uzem i sečam ovaj prvi uvod i napravim kao poseban video, jer mi se stvarno je vredan da bude sam po sebi video, znači možda ga čak i sečem i izbacim i tek sad da krećemo sa finalnom misijom, znači pravim još jedan uvod.